da kažem da je meč bio fantastičan i da mi je jako drago što smo imali ovako dobru publiku i publika je mogla da vidi dobar boks. Moga je hala da bude punija, ali 100% će sledeći put kada bude Vojvodina gostovala Loznici i Loznica u Vojvodini, u Novom Sadu da će biti hala dupke puna, jedan fantastičan meč, vidite da je odlučivo da posle super teška kategorija, to već dugo nismo videli na našim igrama i kako postoji ligaški meč, bude toliko izjednačen meč. Mogu da kažem da je Vojvodina zasluženo pobedila, mi smo imali jedan ili dva kiksa koje nismo očekivali, naravno da smo došli da pobedimo Loznicu u Loznici. Neki mogu da kažu da je to naše očekivanje bilo malo i drsko, pošto Loznicu još, ja ne sjećam se otkada sam u boksu da je neko pobedio u Loznici, ali mi smo hteli da ih pobedimo. Suđenje je bilo fair i korektno, domaćin više nego fair i korektan, zahvalim svima. Ja mislim da je Tom Antelj već sve rekao šta je trebalo da se kaže. Zadovoljan sam kvalitetom mečeva, zadovoljan sam publikom, zadovoljan sam suđenjem, sve je protekao u najboljem redu. Što se tiče mog meča, boksovao sam s kvalitetnim protivnikom, mlađim od sebe, do duše, ali nisam boksovao 3,5 godine, ta pauza se videla na mom meču, ali bit će bolje. Nadam se sam opravdao očekivanja Vojvodine. Pa šta reći, meč je bio dobar, moglo biti malo više publike, nadao sam se da će biti malo više publike, nadam se sledeći meč da će hala biti dosta punija, nije bilo odavno mečeva pa ljudi se malo i odvikli. Što se tiče meča, meč je bio odličan, borbe su bile dobre, suđenje korektno, mislim da smo svi zadovoljni, tako da ne znam šta bi drugo rekao, to je to otprilike s moje strane, znači to je dobro. Dobar meč je bio dobar. Meč je protekao u najboljem redu. Trenirao sam za ovaj meč, spremao sam se. Protivnik je bio dosta iskusan, tako da nisam odmah nasrtao. Publika je bila zadovoljna mojim mečom. Tako da... I ti zadovoljni. Tako da sam ja zadovoljan, naravno. I mi smo zadovoljni. Donio si prve poene Loznici i prvu pobedu Loznici, u stvari. Da, prvo. Kako si mislim? Nisam bio baš spreman za ovaj meč, kao što ja sam od uvek, ali bio sam na nekoj kratkoj pauzi. Biće bolje sledeći put i tako. Evo, ja bih pre svega čestitao ekipi Vojvodine na fer i korektnoj borbi. Bilo je vrlo korektno i u ringu i van njega. I jedan izjednačen meč. Generalno, vjerojatno će tako da bude i kada bude bio revanš. I ono što je najbitnije je da je počela konačno ta naša prva liga i mislim da su svi i klubovi, a i mi bokseri smo srećni zbog toga, jer prvo što ćemo imati malo više mečeva, imati razloga da treniramo, ovo će vratiti decu u sale, a publiku u hale. Ja se ne bih složio da je bilo malo publike večeras, s obzirom da je ovo prvo kolo sasvim korektno gledano, s obzirom i da je derbi bio, znamo da je u fudbalu to je bilo u sličnom terminu, mislim da je publike bilo vrlo solidno posvećena hala i da će sigurno biti još više kako bude okolo odbicalo, ali ne znaju ni sve boksere Loznice, publika ima nas dosta sa strane, dok se to malo sve uhoda, mislim da će to tek da postane onaj pravi domaći teren kao što je to u Loznici. Čestito bi pre svega i našim bokserima, i ovim mlađima, i ovim iskusnijima, svima i koji su izgubili, koji su pobedili na dobrim mečevima. I kažem, nadam se da će biti ovako uzbudljivo i dalje i da ćemo beležiti ovako, neka budu tesne, ali neka budu pobede do kraja sve. Da, ja sam Vladan Babić, novopečeni član bokserskog kluba Loznica i moram da kažem da mi je jako drago i da sam jako srećan što mi je rukovodstvo bokserskog kluba Loznica omogućilo da boksujem pred ovako divnom publikom i ovako divnom ambijentu gde još nisam imao prilike, mislim, da boksujem pred ovakvom publikom i sa ovakvom podrškom. Da se zahvalim prvo Loznici, da čestitam kompletnom timu što smo napravili tu prvu pobedu, tu debitantsku u novoj ligi. Drago mi je zbog toga, da čestitam ekipi Vojvodine koja je pružila jak otpor, možda jači nego što sam ja lično očekivao, ali eto, pružili su sve, dali su sve od sebe i nadam se da će nastaviti ovako jakim tempom, a mi da ćemo još pojačati. Vaša borba kao poslednja verovatno će presuđivati i u buduće pobednike.
Pa eto, verovatno, ne znam, imamo jak tim, možemo to da slomimo i ranije, ne moram baš svaki put ja da odlučujem. Ja se ne sekiram ako bude njegova borba odlučivala, da znate. Sve da, hvala. Hvala.